Prema popisu stanovništva iz 1991. godine, u Zeokama je živelo čak 883 stanovnika. Kasnije, 2002. broj se smanjio na 796, a 2011. ukupan broj žitelja bio je 722. Širenje rudarskog basena Kolubara prema Zeočkom ataru dovelo je do prinudnih seoba meštana. Ostalo je nas 26 kuća tu, evo pogledat ćete dole kad dođete u kakvom mi stanju živimo i ovo sve sad što se iseli. Evo do moje kuće dole sve iseljeno. Vidjet ćete u kakvom se mi nalazimo okruženju. To je sve zaraslo, poješće nas, svašta će izići iz toga i napravit će nam jad. Jer mi nemamo drugi izlaz, mi ćemo se zaraziti od naših 26 kuća. Mi ćemo stvarno, tu imamo male dece, imamo komšiluk, svi smo tu skockani, kako da kažem, u jednu grupu ljudi, ima nas tu u komšiluku, još malo nas ostalo. Sve što ove ljude brine staje u jednu reč, na ovim prostorima već domaću, a ona glasi eksproprijacija. Uze čoveku pola vinograda, uze mu pola botnjaka, ono pola, treba da helikopterom ja slijećem u taj deo. Jeli? E, to neće moći. Znači, ekspropirišu kuću i ekspropirišu deo okućnice. Drugi deo, njih to ne zanima. I šta će sa taj čovek koji se oselio u Valjevo, Obrenovac, Beograd, nije bitno, kako ćemo sad to da obrađuje, na primjer, taj drugi deo? To je nepravda. Mi nismo popisani ni fino, ni grubo, ni nikako. Oni nama uzimaju okućnicu, kao što su i ovi moji rekli, drugari. Ali za ostali deo zemljišta to njih ne interesuje. Šta će biti s tim? Ja i moj brat, na primjer, imamo na brdu 3,5 hektara šume, koje livade, koje votnjaka, koje vinograd. Šta će na kraju biti s tim? Treba da se sudim s Kolubarom, da dokazujem svoje pravo da je to moje i da to ostane do daljnjega, kad, kako, gde ću se iseliti, šta će biti, mi uopšte ne znamo šta će biti s nama. Kažu da ne traže mnogo. Ako ne bolje uslove za život, bili bi zadovoljni da dobiju bar odgovore na njihova pitanja. Ne, kažem, ne postojimo više, jer gde god se obratiš kome, prvo pijemo vodu strahovito lošu. Dolazili su kod mene kući, upravnica vodovoda iz Medoševca kaže, pa to se trenutno desilo, kaže, pa šta ćemo mi, evo pijemo mi tu vodu. Pa vi ćete pijete sa sekundu ispred mene. Ali kao šta ćemo mi posle? Mi pijemo svaki dan tu vodu. I posle to malo je intervenisano i ta je voda malo podošla. Evo sad ponovo se pojavljiva ista, te crna voda, puna mulja, svega, mi to pijemo. Kada će ove moje komšije da se reše agonije ovakvog života ovde? Da nemaju ni prodavnicu, da nemaju nikakve uslove. Ima vode, nema vode, divna je voda i to ima sliku da pokažem, da izbacim na Face, pa će da se vidi na Face. Nema veze dakle sam je skinula i ko je prosledio i šta. Baš lepo, zanimljivo, mnogo zanimljivo ovde. Kuda i nemamo više strpljenja, 10 godina mi to trpimo. Nemamo izlaza. Obraćali smo se. Prvo imamo mesnu zajednicu. Predsednik mesne zajednice se pre par godina iselio. Ne vodi računa o selu, njega baš jede briga. Jer nema niko to, ne održava više, niti koga to zanima. Prvo nas su obavestili da oni o nama i ne vode računa, znači ti 26 kuće što su ostali. Evo, pročitat ćete, dobit ćete napismeno šta su nas obavestili, da oni i ne vode koliko nas kuća ima koji nismo iseli. Znači, nemaju nikakve informacije o koliko je kuća ostala. Znači, to je
potpuno rasulo što se tiče nas i oko selidbe i oko svega. Zeočani kažu da danas nemaju osnovne uslove za život, a ono što ih posebno brine jeste pitanje dokle će biti tako. Ugroženi smo s te strane zato što nemamo, prvenstveno nemamo prodavnicu, nemamo dom, nemamo faktički ništa što nam je srušeno dok smo bili kompaktni i kompletni kao selo Zeoke. Ostalo je još 26 kuća, da je nepodnošljivo živeti i jel 10 godina mi to sve trpimo. Zamislite samo koliko košta nas jedna vekna hleba kad svaki dan moramo da odemo u Lazarevac da kupimo samo hleb, da ne pričamo ove druge potrepštine ili za nešto što nam treba u kući. A mi koji smo ostali ovde, mi nemamo pojma ni da li ćemo biti seljeni, ni kada ćemo biti seljeni, ni da li ćemo nikada doći red na nas, dok naša deca, moja deca lično, dete koje ima 9 godina, želi da upiše, na primer, sport neki. Gde ja mom detetu moram da objasnim da mi živimo daleko i da nemamo prosto vremena i da nemamo toliko, iskreno da vam kažem, ni goriva. Gorivo je poskupelo. Nafta je sada 200, ko zna šta će biti sa ovim svima, pa možda bude i još više. Znači, ja moram da upalim auto, da odvedem dete u školu, koje je upisano u Lazarevac, zato što mi u Zajokama nemamo školu. Znači, ja moram otići do Lazarevca, odvesti dete u osnovnu školu, pritom odvesti blizance u vrtić, takođe, koji nema Zajoke. Znači, decu su nam ostavili ovde, ne samo moju, ovde ima negde 10, 15, možda i 20 dece, ja stvarno ne znam. Znači, naša deca nemaju pravo na rast i razvoj. Evo, ovaj prethodnik je rekao, za veknu hleba što idemo za Lazarevac, to je 500 dinara svaki ne do Burova. Ako nešto zaboraviš u pšanici, moraš ponovo da se vratiš. O, evo, obratili smo se svima da nam daju informacije. Odgovor su mesna zajednica zadržala mesec i nešto dana koji su nam poslali, koji priznaju svoju grešku, ali ništa ne preduzimaju dalje oko toga da se taj problem reši. Oko osvetljenja, kad je zoveš, kad ne rade osvetljenje, na primjer, suprvom ako ide na posao i svi, nema gde da dođeš, ne vidi se ništa. Oni dođe, došli majstori i kažu, nemamo, kaže, deo za sjelicu, doći ćemo sutra. I ne dolaze više. Nigde. Hvalim se na to da smo ostali ovde neraseljeni. Ja sam ovde 10 godina, skoro sam došla. Na početku je to i ličilo na nešto. Pre nekih 10 godina je selo bilo lepo, bilo je puno naroda. Imali smo prodavnicu, imali smo dom, imali smo školu u kojoj sam se ja nadala da ću ja upisati moju decu jednog dana. Međutim, došlo je ovo vreme, kako je počelo vreme da ide od 2019. godine, etapno su seljeni neki žitelji Zeoka. Meni tu logike nema. Znači da se pomogne ostatku sela koje je ostalo, znači u ruševinama. Za mene je to ruševina, od onako lepog sela. Znači jedna ruina. Za mene je ovo sad ruina. Nemaš prodavnicu, nemaš ništa. Šta imaju? Ko ima ovde decu, on je još ugroženiji. Tako da, ako to rukovodstvo može da nađe nadshodno, znaju oni ko treba da kaže ono što treba da kaže, znači da daju zvaničan odgovor i da pozovu, znači ako treba svih tih 26 kuća u opštinu i da im zvanično kažu tad i tad idete ili da im obrazlože logiku iseljenja sela Zeoka. Zašto je prioritet taj, a nije prioritet taj? Kako taj u tom interesu javnom, a ostale kuće nisu? Među brojnim problemima, meštani poseban naglasak stavljaju na odlaganje smeća i stvaranje divljih deponija na domak domaćinstava. Mi smo ostali kao negdje, izvinete, neko slepo crevo. Imamo, što pomenu moj komšija, tu deponiju koja nam je rak rana. Ja bih voleo, ako je moguće, da to snimite i da
se uvedu kao u ostalim selima, da, kako da kažem, da dođu ljudi da to smeće odnose kao što rade u drugim mestima. Ponesem kantu sa smećem i onda izađem na ulicu i okrećem se i gledam, nemam nigde. Nemam gde da odložim ja to đubre. Ja nemam. Ja odlazim lepo do Peštana, pa negde pored Peštana, pa negde sa strane, pa tu malo, pa tu malo, pa mala deponija, pa za godinu dana mala, za dve godine još veća, za tri godine još veća. Za svo to vreme se mi trujemo, dolaze pacovi, zmije, svi ostali, bube i ostalo što beže, plus od kopa, plus se nagomilavaju tu gde mi lično pravimo to, a onda za 10 godina će i rudovci da se truju od nas, i crljene da se truje, i sve tako. To je deponija gde svi bacamo smeće, gde nemamo gde da odlažemo. Koji ćete doći da pogledate dole, to je strašno. Koji je blizu naših kuća, nema 150 metara od kuće. A do prve komšije nema ni 50 metara. To je deponija strašna koju ćete pogledati, koja preti velikoj zarazi. A mi nemamo izbora gde ćemo smeće da bacamo. Mi drugi izbora nema. Šta da vam kažem, ja bih voleo da oni uvedu nama kao, na primjer, stigli su do Burova i tu ideju ovi kontinjeri, kupe smeće, rade, neka produže i ovi 26 kuća do Zeoka i mi ćemo da plaćamo koliko mora se plati, mi ćemo da plaćamo, neka ljudi odrade taj deo posla, da nam ne bude deponija ispod kuće na nekih 100 metara. A svi smo tu u okruženju. To je strašno ovako. Ni škole, ni doma kulture, ni prodavnice, igrališta, ambulante, niti ljudskog odgovora. Eto, zato ovi ljudi kažu da se osjećaju kao građani drugog reda. Moraju oni, ako neće da nas zasele, ne mora. Ali da nam obezbede ovde da imamo prodavnicu, da imamo dom koji smo imali, da imamo tu, imali smo i ambulantu koji su srušili, imali smo i vrtić dečiji, sve smo imali. Školu, nek nam to obezbede u Zeokama i ne mora ti 26 kuća uopšte da nas diraju, da nas sele. Ali ovi naši ne haju mnogo za nas. Prinuđeni smo da se obratimo sada i preko televizije, pruga, da se obratimo, jer sledeći korak biće blokada puta. Moramo da se izborimo za neka prava, da nam neko jasno kaže bićete iseljeni, biće eksproprijacije, neće biti. Uradit ćemo vam tu infrastrukturu šta vi trebate. I da znamo na čem smo. Ovako smo, lebdimo kao onaj čardak ni na nebu ni na zemlji. A narod pati. Znači ja samo želim da znam kada tačno i da li ćemo uopšte. Ako nećemo uopšte, recite jasno i glasno. Niste u javnom interesu, snalazite se ljudi kako znate i umete. Ali do tad, dajte ljudi, recite, ići ćemo kad? Kad? Jer ja moje dete ne mogu da lažem do veka. Ona je sve starija i starija, a i ovi malci će porasti. To sve košta. Sve to košta, a dokle će tako biti, ja bih vrlo rado i volala da znam kada ćemo otići iz ovog Zeoka. Kad? Ići ćemo do kraja. Ako budemo morali da radimo ono što nije u ni interesu ni nas, ni države, ni Kolubare, ni opštine, da mi izađemo na puteve, pa da mi sad isteramo naše ovo malo što je ostalo traktora i ovih mašina, da mi sad na taj način dokazujemo kako smo mi u pravu. U teškim uslovima za život, meštani Zeoka strahuju za svoju egzistenciju,
ali u toj borbi ne gube nadu da će odgovore na pitanja uskoro i dobiti.